Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i ovog utorka na Novoj sa narodnim poslanicima Danijelom Nestorović i Aleksandrom Ivanovićem. Razgovarat ću u prvom delu emisije, pretpostavljate da će u fokusu biti presek političkog stanja. Nešto kasnije idemo i do komšiluka, idemo do Mađarske. Tamo je politički trenutak takođe veoma dinamičan, ali pre svega toga ovo su naše priče dana. Ko predsednici stranke Zajedno Biljana Stojković i Nebojša Zelenović zasuti pretnjama smrću i proterivanjem iz Srbije, sve zbog učešća na sednici Evropskog parlamenta. Za naprednjake, rezolucija Evropskog parlamenta ravna ultimatumu Austro-Ugarske, iako su i sami tražili pomoć Evrope pre 12 godina. Mi smo se obratili i ambasadi Rusije, ambasadi Sjedinjenih Američkih Država, OEBS-u, Savetu Evrope i kancelari Evropske unije u Beogradu. Upoznali sa dokazima o izbornim rezultatima. Branimir Nestorović ponovo uzburkao javnost. Sada tvrdi da iza masakra u Rivnikaru i Duboni i Malom Orašju stoje strane službe. Naravno da je opasno, neodgovorno i neetično izjavljivati tako nešto. Ne radi se o nekakvoj laganoj temi, radi se o tragediji kakvu ovo društvo ne pamti. Ako bude dokaza o prekoračenju ovlašćenja, policajci koji su učestvovali u akciji u romskom naselju u Beogradu mogu da budu sankcionisani, na to upozoravaju pravnici. Ja ne mogu dođem sebi od subote. Ni deca imaju sve traumu. U temi dana, ostavci predsjednice Mađarske i da li su povlačenja sa funkcija zbog političkih grešaka zamisliva u Srbiji. Za tačno nedelju dana, vreme smrti u E.ON videoklubu, televizijska premijera na Novoj u martu. Dolazi nam Aleksej Bjelogrlić. I da krenemo. Učešće srpske opozicije u donošenju rezolucije Evropskog parlamenta za premijerku Anu Brnabić ostaće večno zapisano da su, kako je ona napisala, u Srbiji postojale stranke i ljudi koji su sami tražili ukidanje suvereniteta sopstvene zemlje. Za zvaničnog lidera naprednjaka Miloša Vučevića, njega je rezolucija takođe podsjetila na austro-ugarski ultimatum Srbiji. Interesantno je i da su naprednjaci pre svega 12 godina sami tražili međunarodnu pomoć kada su oni sumnjali u regularnost izbora. Džakove iz kontejnera, tadašnji protivkandidat Borisa Tadića na predsjedničkim izborima 2012. godine Tomislav Nikolić istresao ispred Narodne skupštine i televizijskih ekipa, tvrdeći da je reč o nezapamćenoj krađi. Ko to ima biračke listiće kojima je ove zamenio? Gde je to štampano? Zašto nema holograma na biračkom listiću? Što ne vidimo serijski broj biračkog listića? Odmah je Srpska napredna stranka podnela i krivične prijeve protiv NN lica i prigovore Republičkoj izbornoj komisiji i zatražila međunarodnu podršku. Mi smo se obratili i ambasadi Rusije, ambasadi Sjedinjenih Američkih Država, OEBS-u, Savetu Evrope i kancelariji Evropske unije u Beogradu. Upoznali sa dokazima o izbornim rezultatima. Neko će morati od nas da ide u zatvor. Ili su oni krali, ili sam ja lagao i uzbunjivao javnost. Na poslednjim izborima nije bilo Džakova, ali jeste, kako tvrde međunarodni domaći posmatrači i opozicija, fantomskih birača, kupovine glasova, različitih pritisaka. Da je nepravilnosti bilo, potvrdio je rezolucijom i Evropski parlament. Zašto je sada sporna inicijativa opozicije da Evropska unija sprovede međunarodnu istragu, dok je 2012. za tadašnju opoziciju, sadašnju vlast, to bilo politički neophodno? Oni su tada postajali evropejci, bili su, u svom govoreći, mladi i sveži evropejci, i onda im je bilo jako zgodno da upotrebe taj argument da će se obratiti evropskim institucijama, ali u okolnostima kada su lagali, znali su da lažu. Sećate se njihove rečenice. Vučić je rekao, ili smo mi krivi pa treba da idemo u zatvor, ili su oni koji su krali izbore treba da idu u zatvor. Tužilaštvo je donelo odluku nakon istrage, čak i pre samog drugog kruga izbora, što je bilo medijski zataškano, nažalost, da oni su došli do zaključka da nikakve krađe izbora nije bilo.
Pokušaj vlasti da umanji važnost rezolucije Evropskog parlamenta i da opoziciju označi kao državnog neprijatelja jer podriva suverenitet zemlje, Tadić vidi kao veoma štetne i opasne. Tako da dolazimo do serije apsurda u ovoj situaciji, jednog licemera, postavljanja spomenika političkim lažima koji već 12 godina u ovoj Srbiji u stvari jesu dominantna politika i šta da vam kažem. Vrlo je opasno to što današnja vlast u Srbiji ni podaštava zaključak Evropskog parlamenta. Ova buka oko odluke Evropskog parlamenta svedoči o tome da je vlast u Srbiji vrlo slaba. Što više vređaju evropske parlamentarce koji donose suverenu odluku, to svedoči o sve većoj slabosti postojeće vlasti. I na kraju taj argument da Evropski parlament uopšte nije relevantan za donošenje odluka o izborima u Srbiji je tragikomičan. Za profesora prava Bojana Pajtića nema dileme da je jedini ko ugrožava suverenitet, a na isti se poziva, ignorišući ustav, aktuelna vlast. Tvrdnje da se izdaje država, da se ugrožava suverenitet time što se traži misija Evropske unije, bi bila identična tome kao kada bismo tvrdili da i Vučić i Brnabićka svaki put izdaju i prodaju Srbiju kada prime delegaciju Evropske unije. Porediti 1914. Gde predsjednica vlade malo meša prvi i drugi svjetski rat i Hitlera i Himmlera i Irak i Iran i porediti zahteve Evropske unije je naravno potpuno bizarno. Pajtić na kraju dodaje da dvoličnost aktualnog režima ima samo unutrašnju upotrebu, a posljedice po ugled i poziciju Srbije u međunarodnim očima ogromne razmere. Nažalost, konstanta tih naprednjačko-radikalskih vlasti i 90. godina i sada da kompromituju državu i da nas čine parijom ne samo na evropskom nego na svjetskom nivou. Radica Stevanović, Televizija Nova. Učešće predstavnika srpske opozicije na nedavnoj sednici Evropskog parlamenta zbog sumnji u regularnost izbora doneo je lavinu negativnih reakcija vlasti, međutim i dela njihovih pristalica. Zbog toga su se neki od članova delegacije našli na meti ozbiljnih napada. Koliko su takve reakcije ozbiljna pretnja? To će nam sada reći naša Marija Čanković. Marija, kaži nam o kakvim pretnjama govorimo. Majo, pretnje su vrlo ozbiljne s obzirom na to da je reč o pretnjama smrću i proterivanjem iz Srbije i te pretnje upućene su ko predsjednicima stranke Zajedno, Biljani Stojković i Nebojši Zelenoviću i to samo zbog toga što su učestvovali na sednici Evropskog parlamenta u Strasburu. Kao što sam rekla, dakle, reč je o pretnjama smrću, ali također širom Beograda su osvanuli i uvredljivi plakati i zbog toga će ko predsjednica stranke Zajedno, Biljana Stojković, podneti prijave protiv više od 200 ljudi koji su zapravo te pretnje uputili. Da li su te prijave već podnete, kakav je plan, o tome će nam večeras upravo reći i Biljana Stojković, koja je predsjednica stranke Zajedno. Gospođo Stojković, prvo da vas pitam kako se vi osjećate povodom svega toga, da li ste uplašeni? Pa ovo nije situacija nama prva. Mislim, mi smo prosto navikli na društvenim mrežama svašta da dobijamo od pretnji. Već postoje neke krivične prijave od ranije koje naravno nisu procesuirane. Mi ne očekujemo da će i ove biti procesuirane, ali nekako važno, bez obzira što institucije ne rade svoj posao, važno je da to postoji. Eto, mislim, jednog dana će doći vreme kada će se sve to videti i otkriti ko to sve radi. A šta se dešava sada? Da li ste podneli prijave? Pošto sam ja videla objavu jučerašnju, čini mi se gde je rečeno da ćete ovih dana podneti prijave. Šta to konkretno znači? Nije to mali broj prijava, ali naše... Više od 200? Jeste. Mi smo prosto imali tu potrebu da skupimo sve te pretnje koje su nam stigle na Twitteru, na Facebooku, na stranicama stranke, našim personalnim stranicama. I sad smo krenuli da pišemo te tužbe. Mislimo, eto, prosto da je važno. To se desilo, bez obzira što smo i ranije to imali, sada je to bilo zaista jedna navala pretnji iz prostog razloga što smo mi u Strasburu uradili ono zbog čega smo i otišli i odneli neku pobedu nad ovim režimom, a to je da se konačno i Evropska unija oglasi povodom svega što se ovde dešavalo, povodom ove abnormalne krađe izbora i svega što smo mi doživjeli 17. decembra i nadalje. To je jedna velika pobjeda i potpuno je apsurdno da nama, i prosto je, ne znam što da kažem, paradoksalno,
da nama ti određeni desničarski krugovi... To sam htjela da vas pitam, znate li ko stoji sa tih prijava? Pa oni leci su i potpisani. To je neka obskurna desničarska organizacija sa verovatno adresom Andriće Venac, zato što su to sve ti ljudi i zna se ko njima upravlja. Na Facebooku to su sad različiti nalozi i na Twitteru, ali ono što je to zanimljivo, dakle, taj paradoks koji želim da naglasim, njima je prosto taj narativ usađen, a o tome govori sam predsednik Aleksandar Vučić, da smo mi neki izdajnici, da radimo protiv države. On stalno govori da je država jednako Aleksandar Vučić. Mi ovde ne napadamo državu Srbiju, mi smo otišli u Strasbur tražeći da i neke međunarodne institucije reaguju na ovo što se desilo u Srbiji, zato što svoje institucije nemamo. Mi ćemo borbu nastaviti na ulici, ali potrebno je i da neko institucionalno delovanje. Dakle, mi smo otišli tamo da govorimo o režimu Aleksandra Vučića. Ništa protiv države Srbije, naprotiv. Mi se tamo borimo za demokratiju, civilizacijske vrednosti u društvu i u državi Srbiji koju nam je oteo Aleksandar Vučić. Dakle, to je taj paradoks. Mi smo kao izdajnici zato što napadamo Aleksandra Vučića. Ljudi, nije Aleksandar Vučić država Srbija. To jedno moramo negde da razlučimo, ali tu ima dovoljno ljudi koji nasedaju na njegovu propagandu i ono sve što on nama plasira svakog dana na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Nažalost, zaista je zažaljenje to što mnogo ljudi naseda na jednu takvu retoriku. Hvala vam najlepše što ste govorili za emisiju Među nama. Eto da zaključimo još jednom. Dakle, u planu je da se podigne više od 200 prijava, koliko im je i pretnji stiglo i putem društvenih mreža. To bi trebalo uskoro da se desi, a naravno mi ćemo pratiti i hoće li to podizanje prijava imati bilo kakvog ishoda. Majo? Hvala ti, Marija. Hvala najlepše i tvoje sagovornici. Mi se vidimo nešto kasnije ponovo. Ovo je bila naša Marija Čanković. Idemo sada dalje. Samo nekoliko dana od skandala u Skupštini, poslanik Branimir Nestorović ponovo je uznemirio javnost. Ovoga puta je pozadinu tragedije u Ribnikaru i Duboni i Malom Orašju pripisao radu stranih službi. Što se žena tiče, vi slobodno šoping. U Italiju čujem da će sada bude veliki popust. Ovako je privukao medijsku pažnju i nastavio u istu maniru, ovoga puta kao narodni poslanik. Oni su suštinski ukrali one proteste protiv nasilja koji su bili potpuno nestranački i stvarno je izraz besa i revolta jednog dela ljudi, ja mislim većine ljudi u Srbiji na ono što se događalo, a što je opet jako mirisalo na neke službe raznorazne, mislim dva masakra u dva dana i sve ostalo što se tu događalo. Tako da je to još jedan u stvari pokušaj destabilizacije. Ne preostaje apsolutno ništa sem pitanja da li gospodin narodni poslanik shvata da je ovako govorio o nezapamćenoj tragediji. Naravno da je opasno, neodgovorno i neetično izjavljivati tako nešto. Ne radi se o nekakvoj laganoj temi, radi se o tragediji kakvo ovo društvo ne pamti. I sada da se vi tako proizvoljno frljate nekakvim izjavama, govori o tome koliko uopšte imate osjećaja za bilo šta ljudsko. Branimir Nestorović je kreiran u propagandnoj službi Srpske napredne stranke i njegov zadatak je da se obraća onom delu stanovništva koje veruje u teorije zavere i veruje u postojanje nekakvih tajnih službi. Uloga Branimira Nestorovića jeste da oslobodi Aleksandra Vučića od bilo kakve odgovornosti. A kada nam je neko drugi kriv, onda nas to pravda od svega, podvlači psiholog Tomin. Da niko ovde nije odgovoran za to što se dogodilo, nego mora biti da je neko drugi. Što je zapravo najpogubnije od svega, pogotovo u vreme kada se dešava nekakvo sudsko razrešenje ove situacije koje svi iščekujemo sa zebnjom, znajući kako je naše sudstvo, tako da odgovornost treba da se pronađe ovde, a ne negde tamo. Negde tamo, može na primjer Amerika, do koje se stiglo za vikend u studiju Prve televizije. Jeste bilo interesantno meni na toj sednici, ono kad je izašao kineski, vi ste isto primetili te detalje, ispred njega je stajalo Albin Kurti i on je govorio razne stvari, pa između ostalo i kako su se čuvari u zatvoru 2001. godine radovali što je Amerika doživala 11. septembar i tako dalje. Ali razne gluposti. Da ne koristim tu reč. Ima li javne odgovornosti lidera pokreta Mi glas iz naroda?
setimo se onih konferencija za medije povodom korone. Tada se Vučić smejao zajedno sa doktorom Nestorovićem, njegovim doskočicama. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje, će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Nestorović sada vraća dug Srpskoj naprednoj stranci, koja mu je i organizovala sakupljanje potpisa za njegovu listu i uvela ga njega i njegov pokret u politički život u Srbiji. Strašno što je Srpska napredna stranka spremna apsolutno na sve, čak i da dodatno povređuje roditelje i porodice ubijene dece i mladih. Sve to, dodaje Rakić, unosi iznova nemir i strah. To je ono što vodi u opatiju, to je ono što, na što možemo da oguglamo, umjesto da shvatimo da smo mi ti agenci koji nešto mogu da učine, da menjaju, da traže i tako dalje. Irena Štikovac, Televizija Nova. Vreme nam je među nama i za prve goste danas. Tu su narodni poslanici Danijela Nestorović ispred Ekološkog ustanka i Aleksandar Ivanović iz Narodnog pokreta Srbije. Dobro veče, dobrodošli i hvala. Dobro veče, hvala što ste ovde među nama. Volela bih da prokomentarišemo gospodina Nestorovića zato što njegove reči, ma kako ih ko gledao, sada ipak imaju specifičnu težinu. Dakle, čovjek je vaš kolega, narodni poslanik. Predstavio se još prvog dana u Narodnoj skupštini vrlo uvredljivo prema vama, članovima opozicije. Zbog toga se posle izvinjavao. Danas ga vidimo, u stvari pre par dana ga vidimo sa ovim nekim novim ili nekim starim, ne znam, toliko ne pratim njegovo delo, teorijama koje ima. O čemu mi ovde govorimo? Hajde najpre vas da pitam, gospođo Nestorović, je li to presek stanja u našem društvu danas? Nažalost, gospodin Nestorović, ja ne znam kako bih nazvala ovo što on radi, ali čini mi se da je bukvalno onako jedna mašina Aleksandra Vučića za skandale. To smo imali priliku da vidimo i prvog dana Skupštine, kada je čitavu opoziciju nazvao, iskoristit ću tu reč, iako je grozna, ciganima i ciganisanjem. Time uvredio jedan deo nacionalnih manjina, to je srpskog naroda. I u tom smislu to njegovo naknadno izvinjenje praktično ne znači ništa. A onda imamo još skandalozniju izjavu, to je danas ili juče, izjavio da su neke tajne službe učestvovale u dva nezapamćena masakra u Srbiji. I to je ono što je meni potpuno šokantno, da taj čovek ne vodi računa o tome uopšte šta izgovara, samim tim pokazuje da ne poštuje ni građane, niti žrtve, niti porodice tih žrtava, niti poštuje samu ulogu narodnog poslanika. On je obećao i položio zakletvu u Narodnoj skupštini da će voditi računa o interesima svih građana Republike Srbije, zastupati ih u toj skupštini, kao i nacionalnih manjina. U tom smislu njegovo postupanje zapravo pokazuje da on na određeni način pokušava da jedan deo populacije koja nema priliku da eventualno vidi neku televiziju na kojoj se ne propagira to što Aleksandar Vučić priča, da poveruju to, zapravo zloupotrebljavajući činjenicu da je dr. Nestorović jedan od naših najpoznatijih pulmologa. Narod ima poverenje u njega u tom smislu, a to ne znači da je on dobar političar i da je ono što on govori istina. Da, ali opet sve je krenulo upravo od lekarske neodgovornosti. Najveći deo naše javnosti je gospodina Nestorovića upoznao upravo tokom tog smejanja na početku koronavirusa, a već par dana kasnije nikome ništa nije bilo smešno. Dakle, koliko je neodgovorno promovisati uopšte politiku na taj način da, mislim, i ranije smo mi imali političke liste koje su se kandidovale na izborima i koje su bile specifične. Ovoga puta jednu veoma specifičnu poslaničku grupu mi imamo u Skupštini Republike i imat ćemo je i u Skupštini grada. Dakle, koliko to može biti opasno, posebno ako postanu deo vlasti? Nije to samo pitanje neodgovornosti. Naravno da je jako opasno. Poleđina svega ovoga je gospodin Nestorović i cela grupa poslanika i tih ljudi koji čine taj pokret su suštinski jedan vrlo dobro isplaniran projekat Srpske napredne stranke i ovih dana kada sam na društvenim mrežama
pronašao informaciju, odnosno njegovu novu, jednu od u nizu tih teza kako bogati ljudi ne... Da li ste nekada videli bogatog čoveka koji boluje od raka i kako je on istraživao kraljevske porodice u Evropi, da njih ima 4-5 hiljada članova porodice i da niko nikada nije bio bolestan od raka. U trenutku kada je planetarna vest da je princ Charles oboleo... Kralj, da, oprostite. Složit ćemo se da je u jednom trenutku i najbogatiji čovek na planeti preminuo od jedne takve... Da, govorite o Steve Jobsu, naravno. Od jedne takve bolesti. Ali znate o čemu se tu radi? Pronašao sam prepisku, kao što sam rekao, iz neke privatne grupe sa prijateljima koji nemaju nikakve veze sa politikom. Od tog trenutka kada je on nastupio tad u kriznom štabu, ja sam konstatovao da će taj čovek voditi neku političku grupaciju u budućnosti. Ne biti deo Srpske napredne stranke. Znate zašto? Zato što on ne može da podigne rejting Srpske napredne stranke. Ona je dosegla do maksimuma svojih birača i zato je zadužen i to kontroliše Aleksandar Vučić jednim realitijem koji se organizuje 365 dana građanima Srbije. Dakle, ali postoji jedna grupacija, neka je njih i 10% ljudi koji su opozicijono suštinski nastrojeni, ali su skloni tim takvim teorijama. Vrlo je važno ko će kontrolisati tu grupaciju. Ako vidite nastup i razvojni put od tih kriznih štabova pa do danas gospodina Nestorovića, platforma za njegove teorije... Postoji sumnja koju kontroliš. Pa ne samo to, nego platforme za njegovo delovanje su Pink i Happy. Na tim televizijama koje su udarne pesnice Srpske napredne stranke i ove vlasti već 12 godina, on kreira svoj imidž i on bilduje svoju političku moć. Do onog trenutka kada on suštinski treba da se suprotstavi vlasti. To je ova sad situacija u Beogradu. E dobro, hajde da popričamo o tome. Dakle, pošto sada ste rekli neće on biti deo jeli vlasti. Ne znamo. Mi ne znamo zaista šta će se desiti sada 19. februara već u ponedeljak. Kakve su vaša razmišljenja na tu temu? Zaista je potpuno situacija nepredvidljiva. Ja ne znam zaista šta će Branislav Nestorović uraditi, odnosno da li će njegov predstavnik u gradskoj skupštini, gospodin Jerković, se pojaviti. Da li su istinite i tačne informacije da je uzeo određenu količinu novca da bi napravio deal, kako se kaže, sa SNS-om. Da li će imati za formiranje većine, to sad već su potpuno nepoznanice. Ono što znam je da će se naši poslanici pojaviti biti tog dana, a sve ostalo ćete imati prilike da vidite tog dana. Ja zaista ne mogu da analiziram to šta gospodin Nestorović i šta njegovi odbornici u gradu Beogradu imaju nameru da rade tog dana. Da li će praviti, kako kaže gospodin Nestorović u jednoj od, mislim da sam videla negde u nekom novinskom članku, da je rekao da se Rusi mešaju, da on sarađuje sa SNS-om, da oni vrše pritisak na njega. Da li je to istina ili ne, ja stvarno ne želim da analiziram, jer nekako mi je ovo previše zaista u ovoj situaciji. Mi danas, odnosno ovih dana, 15. konkretno, proslavljamo Dan državnosti Republike Srbije. A država nam je u potpuno raspadnutom stanju i ovo što dr. Nestorović radi je zapravo oličenje toga u kakvoj državi mi trenutno živimo. Mislim, tako da u tom smislu ne znam zaista šta očekivati od njih. Za taj 19. nekako najčešće ljudi pominju dva scenarija. Jedan, da, ocepit će se taj deo, ići će sa SNS-om. SNS sebi ne može da priušti da nema vlast u Beogradu, upravo s obzirom na Expo i na sve projekte koji moraju da se dese, samim tim na ogroman novac koji će biti uložen u te projekte. Ili drugo razmišljanje ljudi, Beograd će biti neki ispusni ventil da bi se rešilo sve ovo oko izbornih nepravilnosti, da bi se i umirila opozicija, bit će ponovljeni izbori, da se umiri Evropa i sve drugo. Kojoj ste verziji skloniji? Nećemo dozvoliti da baš sve zavisi od volje Srpske napredne stranke. Nije ovo privatna država, ovo je malo i naša država. Borit ćemo se za naša prava u toj državi, prava svih građana Srbije. Nisam hteo malo pre da vas prekinem. Nisam rekao da gospodin Nestorović neće biti deo vlasti, nego sam rekao svoju projekciju od pre 2 do 3 godine da on neće biti njihov član. Jer on mora da bude mimo Srpske napredne stranke, da kontroliše deo biračkog trela nad kojim nema uticaj Srpska
napredna stranka. I tu je njegova upotrebna vrednost. I tu je razlika između gospođe Kisić, koja je bila samo poslušnik u tom izbornom štabu i slušala ono što se piše u kabinetu predsednika države i to saopštavala građanima Srbije, pa je kao nagradu dobila ministarsko mesto. I imate čoveka koji svojim političkim delovanjem kontroliše deo biračkog tela. Dakle, biračkog tela koje je opoziciono nastrojeno. I to je vrlo važno podvući. Zašto? Srpska napredna stranka sa svim izbornim mahinacijama, krađama, migracijom stanovništa, sa svim onim što smo do sada videli i nismo videli, nije uspela da pobedi u Beogradu. Srpska napredna stranka i SPS, dva koaliciona partnera koji već 12 godina upravljaju i gradom Beogradom i ovom državom, nemaju dovoljnu većinu u tom parlamentu. Opozicioni birači su dali glasove za tri liste. Srbija protiv nasilja, Demokratska stranka Srbije i Nestorović. Glasajući za nekoga, verujući da će se suprotstaviti Srpskoj naprednoj stranci. Šta je on uradio u izbornoj noći onog trenutka kad su mu stigli rezultati? Prva rečenica koju je izgovorio, rekao je neću praviti bilo kakvu koaliciju. Ni sa jednima, ni sa drugima. Ali vidite, bitno je da ne napravite sa opozicionom stranom vlast. Sa ovima je manje bitno. Vaša uloga je da štitite taj opozicioni deo biračkog tela. Dakle, opozicija je u Beogradu u decembru mesecu pobedila na izbore. Opozicija sa Nestorovićem, vi govorite. Da je gospodin Nestorović istiniti opozicioni politički akter na ovoj političkoj sceni, grad Beograd bi već imao vlast koja nije pod kontrolom Srpske napredne stranke. Hajde se vratimo mi na moje pitanje. Dakle, šta vi mislite da će da se desi 19. Oprostite, znate šta bi to značilo? Ta vrsta pritiska bi bila neodrživa. Republička vlast bi pala u periodu od 6 meseci do godinu dana. Svaka sednica Skupštine Srbije bi počela rečenicom i ukazivanjem. Gospodo, vi ste ljudi koji ste krađom došli do svog mandata. Da znam, ali deluje mi da sada govorimo o, znate, scenariju šta bi bilo kad bi bilo. Dobro. A ne deluje da će tako biti. Kada govorimo o gospodinu Nestoroviću, da će on podržati opoziciju. Je li tako? Najmanje verovatan vidite, scenariju. Najmanje. Tako da me zanima da probamo da predvidimo. Vi ste sami rekli, nije ovo privatna država, tako malo je i naša. Šta ste hteli time da kažete? Evo, odgovorit ću na pitanje šta očekujem, odnosno šta ćemo mi uraditi u slučaju nekog nepovoljnog scenarija i razvoja događaja 19. februara. Šta je trenutno na sceni? Jedna fingirana svađa između kandidata za gradonačelnika i Nestorovića i grupe ljudi koja je okupljena oko njega. Zašto fingirana? Ta svađa se odigrava ponovo gde? Na Pinku i na Happy-u. Znači, dakle, oni pokušavaju da svoje birače ubede da kandidat za gradonačelnika veruje u razvojni potencijal grada Beograda i to sve što je dobro uradila Srpska napredna stranka, pa će on da se otrgne sa 2-3 glasa i da formira tu vlast, a Nestorovića će pokušati da nam prodaju i dalje kao opozicionog političara koji će braniti interese Srba na Kosovu i tako dalje. Za kad? Za 27. Dakle, u tom slučaju? To je scenario koji mi nećemo dozvoliti. Bude li im palo na pamet da na taj način uzurpiraju volju i vlast u Beogradu, imaće žestok otpor. Pa imaće, pa vidite, to je igra, prosto ovo nije nešto što vi možete da naučite na fakultetu političkih nauka, da nije scenario za koji se spremate, ovo nisu normalni demokratski uslovi, ovo su vanredne okolnosti. Kad su vanredne okolnosti, u takvim okolnostima zasedate 24 sata i donosite odluke iz trenutka u trenutak. Predsedništvo koalicije Srbija protiv nasilja je u stalnom zasedanju. Tokom sutrašnjeg dana će se desiti sednica na kojoj će se zauzeti stav i napraviti scenario za taj 19. februar. Ono u čemu smo mi svi saglasni jeste, nećemo im dozvoliti takvu vrstu manipulacije. Jednak takav stav su ovde kod mene u emisiji izneo je gospodin Miloš Jovanović, predsednik novog DSS-a, takođe i gospodin Marsenić. Dakle, vidjet ćemo šta će biti 19. To šta će biti 19. Koliko će oslikati koliko je važna ova rezolucija koja je upravo doneta u Evropskom parlamentu? Koliko vi spajate te dve stvari? Jako je bitno pre svega kakav će biti izveštaj
Evropske komisije. Jako je bitno da se utvrde sve one činjenice koje smo mi prezentovali, kako bi se uočilo, znate kako, onog trenutka kada se već ušlo u Evropski parlament i kada su iznete te tvrdnje, kada smo praktično etiketirali ljude koji su pokrali ove izbore, kada su i sami evropski posmatrači uočili da je bilo određenih nepravilnosti, da je bilo medijske nezastupljenosti opozicije, da je zaista bila neravnopravna borba, onda u tom smislu zaista onako polažem nadu da bi to moglo da nam pomogne u našoj borbi. Svesna sam naravno činjenice da ta rezolucija nije pravno obavezujuća, ali svakako nije ni ono što želi da predstavi predsednik ove države i premijerka. Naime, nazivanje naših poslanika izdajnicima i kvislinzima ili kakvim god već rečima je zaista neprimereno. On tačno zna kom se obraća, jel? Kom biračkom, svom biračkom telu, kojim ljudima se obraća, šta želi da poruči. Znate, kad vi uočite da je izvršeno određeno krivično delo i vi ste po našem zakonu dužni da ga prijavite. S obzirom da su naše institucije praktično anestezirane, mislim, ja ne znam da li će Ustavni sud ikada rešiti ovaj predmet. To što je formiran predmet ne znači da će biti rešen u nekom doglednom vremenskom periodu. Tužilaštvo naravno neće odraditi ništa tim povodom kao i do sada. Nažalost je tako. Vi onda nemate drugu opciju osim da se izborite za vaše ustavno pravo, to je pravo slobode izbora, pred evropskim institucijama. Pošto se i sam Aleksandar Vučić u svojim izlaganjima non stop poziva na to da mi težimo, da smo mi na evropskom putu, da težimo da budemo članica Evropske unije, onda treba da podseti svoje glasače i jedan deo Srbije koje ne može da vidi neku drugu televiziju i opozicione poslanike, da je i on sam 2012. što smo imali priliku da vidimo malo pre u vašem prilogu, kao i Tomislav Nikolić, pozivao emisiju OEBS-a i kancelariju Evropske unije koja se tada nalazila u Beogradu oko izborne krađe na predsedničkim, odnosno parlamentarnim izborima 2012. Ja sam iz tog razloga i ponela zapravo da podsjetim građane, to je praktično iz lista Danas od 12. maja 2012. godine i zaokružila, ako možete da zoomirate, kada je Tomislav Nikolić zapravo saopštio da zbog izborne krađe spreman i praktično da žrtvuje svoj život da bi dokazao da su izbori pokradeni, da će kontaktirati kancelariju OEBS-a, da će kontaktirati kancelariju... Pa sve ono za što je opozicija uradila sada i za što ste, kao što kažete, proglašeni kvislinzima. Zanima me kako vi gledate na rezoluciju Evropskog parlamenta, na njenu snagu. Zato što deo opozicije koji se obratio Evropi, naravno da ovo doživljava kao svoju veliku pobedu. Rezolucija je izuzetno oštra. Oštrija prema Srbiji, ja mislim da nikada nije bila. Sa druge strane imamo ove smešne paralele sa 1914. i sa početkom ovog Prvog svjetskog rata, ali da tome ne pridajemo značaj. Dakle, kako je vi vidite i šta bi moralo da se desi da te preporuke budu usvojene? Pa, pre svega, jedna vrlo loša i nezavidna pozicija, ponižavajuća. Koleginica je u svom obraćanju podsjetila da sada 15. februara mi zapravo slavimo, obeležavamo 189 godina od Sretenjskog ustava kojim je izvršena podela vlasti na izvršnu, sudsku i zakonodavnu vlast. To su standardi demokratije i dan danas. Nažalost, 189 godina od tog trenutka mi smo bačeni na kolena. Ovo je privatna država u kojoj za jednu grupu ljudi ti zakoni i ta podela vlasti apsolutno ne važi. Ne bi bilo potrebe ni za kakvim rezolucijama, ni za kakvim savetom Evrope, Evropskom komisijom ili bilo kakvom misijom sa strane da mi ovde imamo nezavisne institucije, da imamo jednog tužioca i par policajaca koji stvarno imaju mogućnosti da procesuiraju ovu izbornu krađu koja se desila, da se utvrdi ko je to u ministarstvu policije i u nadležnom ministarstvu lokalne samouprave jednim klikom Nišlije, Kragujevčane, građane iz okolnih država na mesec dana učinio beograđanima prijavljujući ih na telefonsku govornicu ili trafostanicu. Možete to da zamislite? Jednu tako, ako ste vi u pravu i ako su vaše kolege sve u pravu, jednu tako samo optužujuću stvar da će neko da uradi sam sebi? U ovim uslovima, sa ovim ljudima, ne. Zato je jako važna ova rezolucija, jer ajdete da
malo razjasnimo sad. Sve ovo o čemu mi sada pričamo, što ste vi u vašem pitanju rekli, morate da shvatite da svih ovih 12 godina postoje ozbiljni timovi ljudi koje građani Srbije plaćaju milionima evra, koji se bave samo time kako da svaku situaciju spinuju i okrenu u nekom drugom pravcu. Dakle, kome se država Srbija obratila? Obratila se Evropskom parlamentu, obratila se Evropskoj porodici za koju smo mi aplicirali za članstvo u toj porodici pre desetak godina. Dakle, svako ministarstvo, vlada, sve agencije, institucije države Srbije i svi zakoni koje donosimo, mi ih usklađujemo i upodobljavamo sa zakonodavnim normativom Evropske unije. Dakle, na dnevnom nivou oni komuniciraju i mi nismo nikakvi, kao država u tom smislu, nikakvi kvislinzi. Mi smo prosto država koja je i građani koji su odlučili da to je standard života i funkcionisanja države kome mi težimo i mi ćemo svoje zakone upodobiti tim zakonima. Dosta je teško bilo kome objasniti da ste 100 ljudi prijavili na neku telefonsku govornicu ili na neki neuslovni objekat od 20 i nešto kvadrata prijavili 300 ljudi i da na kontu toga dobijate neke mandate, učestvujete u vlasti, upravljate gradom Beogradom, Expo centar, vodite ovu državu, odlučujete. Sve ja vas razumijem, ali oni kažu neće nama stranci ovde bilo šta utvrđivati. Ali vidite, pravi se sada i neka vrsta tog odijuma u javnosti kao sramota je to obraćati se. Znate na što to meni liči? To je kao da imate nasilnika, jednog zlikovca koji 12 godina krvnički prebija suprugu pred decom, uništavajući njihove živote, isisavajući život iz njih, uništavajući im budućnost, a onda imate komšiluk i članove porodice koji kažu ne prijavljuj, nemoj, sramota je, pući će bruka, čuće svet. Dakle, nema nikakve bruke, nikakve sramote. Mi se ovde borimo da privatnu državu vratimo u ruke građana, da kažemo zakoni i ustav ove države podjednako važe za sve građane. Ako želite da se bavite politikom, ako želite pred građane Srbije, kandidujte se svojom politikom, nemojte da ih ucenjujete, primoravate, nemojte da organizujete logističke centre u areni i ostalim tačkama, nemojte da vršite migraciju stanovništva, nego izađite pred te građane sa svojom politikom, zatražite podršku, a onda ako dobijete podršku, bilo da ste vi Nestorović, Vučić ili bilo ko na političkoj sceni, e onda to odgovorno sprovodite. Da, i sve ovo što kažete je najnormalnije, je li? Najnormalnije u jednom demokratskom društvu. Šta po vama, evo da zaključimo time, šta po vama, gospođa Nestorović, će da se desi i plašite li se posledica za naše ljude, za našu državu, u smislu zaista ukidanja i finansijskih sredstava i pomoći, ako ovaj režim ne pristane niti na Međunarodnu komisiju, niti na nekog specijalnog izaslanika? Šta onda? Tako je Aleksandar Vučić govorio i za Kosovo i Metohiju. Ne dam, ja ću reći da ne dam, ja branim. A onda je otišao u Savet bezbednosti i mi nismo čuli ja ne dam, ja neću, ja branim. Čuli smo neku besmislenu priču. Sada evo čujemo napade i pljuvanje po evropskim institucijama, praktično pljuvanje po evropskim vrednostima. Pretpostavljam onog trenutka kada bude dobio izveštaj, kada bude video i kada bude došla neka nezavisna komisija koja će imati mogućnost da istraži i naloži primjenu određenih mera, pretpostavljam da će i tada nastupiti isto kao i u Savetu bezbednosti, da će biti manje od makovog zrna i da će morati kroz institucije sistema da primjeni njihovu odluku. Neće on tek tako lako dozvoliti da se ostane bez tih fondova i bez novca, jer ova vlast je zapravo navikla da isisava taj novac i da koristi za neke svoje vizionarske planove i projekte kao taj Expo legendarni, uništavajući pritom potpuno ovu zemlju, ovaj grad, te u tom smislu zaista smatram da neće on ništa od ovoga uraditi, počeće sasvim neku drugu retoriku i neku priču da smo eto morali, mi smo na putu ka Evropskoj uniji, fali nam još malo, iako su građani Srbije svesni činjenice da Evropa neće primati nove članice do 2030. Ali svakako moramo biti na tom putu. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti. Hvala mnogo na gostovanju. Porodica Demuš i dalje od države traži zaštitu od policajaca od kojih su, kako oni tvrde, doživjeli maltretiranje. Stručnjaci za ljudska prava kažu da bi, ako se dokaže da jeste bilo prekomernog nasilja, policajci mogli da snose posledice zbog prekoračenja ovlašćenja. Yeah!
deca! Deca, deca! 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 Ne mogu dođem sebi od subote. Ni deca imaju sve traumu. U potrazi za osumnjičenim za napad na službeno lice, policija je upala u dom porodice Demuš. Racija je, prema rečima našeg sagovornika, bila brutalna. Tukli su ih i psovali. Da su oni upali pogrešnom kućom i nisu smeli tako, jer mi nismo mafijaši, mi nemamo pištolj i da smo mafijaši ili bilo ko da smo bili. Tako se ne postupa da se deca biju. Mi smo ljudi, ne možeš da biješ nečije dete unutra. Oni su tukli toliko dece, tukli su sve moju porodicu. Zamisli, ti gledaš svoju porodicu kako dobiju batine. Nakon policijske akcije usledila je reakcija. Protest Roma ispred policijske uprave okupio je građane, a nakon toga reagovala su udruženja i organizacije za zaštitu ljudskih prava. Imamo pre svega jednu policijsku, da kažem, brutalnost koja je motivisana verovatno mržnjom prema određenoj grupi ljudi zbog etničke pripadnosti. I to bi moglo da bude kvalifikovano tako, kao prekoračenje ovlašćenja policijskih sa elementima mržnje. I dok pravnici ocenjuju da je u konkretnom slučaju izvršeno nekoliko krivičnih dela, Nenad Ljubičić iz Strukovnog udruženja policije smatra da na osnovu jednog snimka ne treba prerano donositi zaključke, ali da je na osnovu par sekundi videomaterijala mogao da primeti da su policajci primenjivali svoje ovlašćenja u skladu sa zakonom. Ja samo ne znam šta u konkretnom slučaju, šta je policija trebala da uradi ako ima saznanja da su lica koja se potražuju izvršioci krivičnih dela, kao što je mu rekao, da se zna da se za tim licima traga, to je da su raspisane potrage i da su ta ista lica tog istog dana napala policijskog službenika. Pa šta je trebala policija? Da ih pozove na piće, uputi buke cveća ili ih zamoli da sami dođu i došetaju do policijske stanice? Naravno da ne, mislim, nisu oni cvećari, oni su policijski službenici i oni će primeniti svoje ovlašćenja u cilju pronalaska lica i isto poslati tamo gde mu je mesto. Ali kada to treće lice gleda sa strane, to malo deluje grubo, ali ta ovlašćenja u skladu sa zakonom, apsolutno. Unija Roma Srbije osudila je policijsko postupanje u romskom naselju, a sa inicijativom za ekonomska i socijalna prava pozvali su nadležne da sprovedu istragu hitno i transparentno. Anita Ikanović, Televizija Nova. Među nama su i posle reklama. Ovo su teme koje slede u nastavku emisije. Kakve statuete Niška opština Medijana dodeljuje svim Konstantinima rođenim u poslednjih godinu dana? Da li će i kako ostavka predsednice Mađarske uticati na režim Viktora Orbana? A vidjet ćete i kako će se zvati novi nedeljnik sa članovima stare redakcije NIN-a. Među nama smo ponovo. Idemo sada do Niša. Niška gradska opština Medijana prvi put ove godine poklanja statuete sa likom cara Konstantina deci koja nose njegovo ime i to na dan rođenja rimskog imperatora 27. februara. Rimskog imperatora Konstantina Velikog istorija pamti po tome što je hrišćanstvo priznao kao zvaničnu religiju, a rođen je na ovim prostorima, u nekadašnjem Naisusu. To jeste značajna istorijska činjenica koju Niš, po mišljenju istoričara Vladimira Jovanovića, nije iskoristio. Sinu je dao ime Konstantin, ali on od opštine Medijana ne može da dobije statuetu, jer su pozvana deca rođena između 27. februara prošle i 1. februara ove godine. Verovatno da ne bi dali mnogo, jer ne verujem da ima sada u proteklih godinu dana dosta beba, od godinu dana muških beba koje su dobile ime Konstantin. Vi ćete to kao novinari bolje da istražite, ali ja čisto sumnjam da će tu dosta dece dobiti. Prvo, stvarno je malo nejasno zašto baš bebe i zašto baš Konstantin. I ajde, to ima veze s 27. februar, kada je kao i zvanično i njegov rođendan, kada je on rođen, ali mislim da je to samo jedan od mnogobrojnih jeftinih trikova ove vlasti koje nekim jeftinim populizmom pokušavaju na taj način da skrenu pažnju s sebe. Uspeli su u tome, bar sudeći po komentarima na društvenim mrežama. Najbrojniji su oni da najveća niška opština na ovaj način diskriminiše decu po polu, imenu i uzrastu.
Pa jeste diskriminacija na neki način, ali mnogo ih ima takvih, tako da će to biti udar na budžet. Ili ovako budžet nije baš nešto naročito jak. Bez veze, totalno. Šta ti je to deci prvi prvo? Neki im daje neki dinar da kupe nešto, bilo šta. Pa i nemamo svi sreću u ovaj život, tako da i ne mogu da se bune. Ko ima sreću, dobit će. Ko ima sreće, dobit će, ko nema, neće. Predstojeći lokalni izbori u Nišu ipak neće biti pitanje sreće. Realno, ljudi iz opštine Medijana ne mogu da se pohvale nekim velikim uspesima na polju gradske politike, opštinske politike, pa eto, pokušavaju na ovaj način možda malo da se dodvore biračima pred sad ove naše lokalne izbore koji nam slede do juna meseca. Tako da ne znam koliko će to da im uspe, ali da date nekoj maloj bebi koja se zove Konstantin jednu statuetu koja i za 15-20 godina kada to dete odraste, bukvalno ne znam da li će nešto da mu znači. Ova bista cara Konstantina u suvenirnici ovde u Niškoj tvrđavi košta 2100 dinara. One biste koje će biti podeljene u opštini Medijana koštaće 900 dinara. Simboličan poklon za koji u opštinskoj kasi nisu opredeljena posebna sredstva, kažu u Medijani. Biće to biste koje su i ranije naručivali, a ne nova dizajnerska rešenja. Koliko će ova akcija biti uspešna, ne znamo, jer prijavljivanje traje do 20. februara. Ono što sigurno znamo je da su do juče prijavljena tri mala Konstantina. Olivera Sašek Radulović, Niš, Televizija Nova.